Eto, dragi naši, da se mi javimo. Nismo se stigli na laku javiti, da smo se iščekivali kad će naša draga Viroviticica. Evo, ovo je meni prvi sendvič. Dobro je, Ivan. A, i to sve. Ovo. Kao što vidite, Ivan jede. Zapravo pokušavam ga natjeći da jede. Ali on je sendvič, zato što se danas probudio jako rano. Ne, smo se jako rano budili. I mora ostati budan. I to mu se nimalo nije svidjelo. I je naviko spavao do 9 sati. I sad mi odbija i jela i sve. Eto, što reći? Ivane, daj ruke dolje. Ivane! Boga. Šta izgledaš? Boga. Lepo se sviđa. Ajde, plati, gdje je plati. Eto, ako se ljudi pitate kaj jedem, jedem sandvič sa sirom i salamom. Ivane, što izvodiš? Da, ajde, nemoj me. Ja se ne nije popiški opet. Tako nastavim, neću imat pelena dosta. A di ćemo, ja imam ovaj. Ne znam da li u konzumu imaju. A ne vidim nigdje gdje ima. Da možemo, a nema pelena. To je ovo baš što je, koje pelene ima, to je baš zemova pelena. A valjda ćemo biti dosta. Uzela sam, ne znam, valjda ih je desetak bilo u vrećici, valjda sam, valjda ćemo biti dosta. 10 pelena. A to ćemo biti dosta i do sutra, a ne. Tako ljudi kad mi uživamo, no. Evo. Uživamo jedući. Ja i Ivan smo se dogovorili, zajedno jedemo. Samo kaj ti njega hrani. Hrani ima, vodi briga o njima, a mene ima ko hrani. Ne, fakat nema ko hrani. Da, to sam zaboravio. Već. Ušli smo. Zlaka se jedem mladim parom. Ima jednu veliku čer i valjda malu, nisam vidio u kolicima koga imaju. Tu je ti dečka. Ovi kaj će nas vodili. Mogu vam reći da se takav sprint dali koja trpimo maraton. Sad sam se opašao da ćemo doći do Zagreba, možda. Ovako nemoj tako brzo jesti, gdje se meni, gdje si vidio što se meni u vlaku desilo, da sam brzo jela. Ovaj. I mogu vam reći da je ovaj izlet kao izlet dobar. Nije bilo puno ljudi. Pa šta ti je rekao ovaj čovjek što se može učiti s njim razgovarali za intervju? Kad će biti, šta će biti? Da će moći.
između 4 pola 5. A dobro. Čekaj, izložba je samo onako da prođemo, znači nešto to vođeno biti i objašnjavano. Valjda, da. Na kada onda to počinje u 9:40? I svakih sat vremena ide. Svakih sat vremena. A da, najprije lijepo to tu, valjda, u krugu dvorca i onda kaže da ide, kako sam shvatila, idemo gledati nešto na kolodvor. Da. Objašnjavati, samo malo. Ima ne, opet im izbacio put iz ruta, nemoj se buniti, vis. E, Ivane, rekao sam nema bunjenja. Nema ljutnje. Ti meni mali klizi, šor. Oho. Uvijemo ste čuli njegov završni tač. Nije bilo će kamen. Tako da. To je padne. Kako je usta? Ne, ne, što baš mi treba da podiže kakara. Ja nemam pojma kaj njemu vodi vrijeme, ali jako trpa ruke u usta i jako počeo je još sve jače i jače klapati. Odak mu dam da malo posiše namočenu pelinu, to tako se skrabi da imam osjećaj da sam zubići polako počeli. Danas navršava 3 mjeseca inače. Da. Ne znam, kada će taj video izaći van? Pa što ono... 39 je danas, tako da... Ne znam kada će taj video izaći van, jer ja imam crkvenicu, barem to je danas. Pa dobro, samo kažem. Ne, ja ti se kažem. A ja bih... Provala... Gdje je stala, ali neću vidjeti. Eto, obzirom je ovaj park prošao pred nas. Ivane. Ivane. Daj mi negdje. Zabavaj. Evo vidite što Ivan radi. Ivane, neću... Kaj izvodiš? Daj, nemoj me zezati. Ivane, za 5 minuta ćeš opet plakat da si gladan. Ivane. Gle. Pa nemoj mi proljevati napitak. Ono, sasvim zavljeno. Da, da. Ivane, nemam čiste robice, ne možeš biti ko prazac među ljudima. Da. Ivane, smiri se više danas. Od jutra. Ivane, daj nemoj. Onda neće ni dobiti kasnije. Ne, onda putim to. Zdravstvo. Meni će biti lakše. Meni trepaj tu pijenu, što sam bila na podu. Maknem stvari, kada vidiš da je fajna stvari.
Jelimo ne. Ej, malo se sad umirim i mlad. Autiće i vlakiće. Pa čuj, sad moj ovo zanimljivo gdje je srpa. Sad me sve tu zanimljuje, pa zato sad je divio tako. Sad me ovo sve tu zanimljuje, kružni tok, auti, ovo nije sad pa... Tako da... Eto ljudi, šta drugo reći, malo ga hranimo, uživamo, sad ćemo u muzeji. Navodno jedan dio je vani. E sad, šta sad, moram da idem dinu te novice ili da ne idem, ne znam, možda imaju na kartice. Bilo bi dobro. Ali ništa, mi idem naći bankomat pa da sad kuće. Evo ti, evo ti banko. Pa onda digni. Da. Da sad ti kuće da ne bi bila posjetečanja. Evo ja ti ostavim video, otvorenim. Ostavi, ja ću tu, ja sam sam. Evo, dragi naši, upravo ide po novci, da ne bi bilo plaćanje karte. Nije plaćanje karte 5 eura. 10 koliko već. Plaćaš sad opet. To je mali plaćko, ha? Mali plaćko. Nema još ti stara pušta. Nima ne. Nudim ti nešto bolje od rukica. Ivane, nudim ti nešto bolje od rukica. Ajde, uzmi, uzmi. Dobro.
A u pičku, baš na dudu mora napast. Budemo dezinficirali. Ej, šta ljudi ima črni, tako mi ne gleda. Daj mi ono dugo, dugo koju nije pojela do kraja. Šta ima čudnih? Daj mi otvori. Šta ima čudnih ljudi? Šta je bilo? Ide lik, idem ja. I sad kad ti najveća gluparija vidi da ja idem prema bankomatu i on uleti ispred mene. Ajde, neko koga štiri. Frajer ti dođe, to imam bankomatu, jadan. To neki pendić valjda. Prvo uzme listić, onda ja nešto ovako kreće ga. Rekao neće. I onda je digao novce, i onda se opet ogleda, pa rekao daj više jeba. Makni se da udnom ja pare i ja sam gotov. Kratko i jako, sve brzo napraviš i vodi dalje. Čemu? Čemu? Gledaj mi. Sad idemo gledat aptiće. Lijepo za čas pojavao ovu tipu kod se ti otišao i bačio. Tak će ga znat. Ovo je njegova originalna druga, ovo je Aventova originalna druga. Kažemo čim se radi sad. A vrak će ga znat. Ivane, ti vučiš, a nemaš kaj vuč. Vuč zrak. Sve si pojao, evo. Šta obzim da ja malo podugam. Ljudeki, mi se vidimo... Čekaj, da, daj ovaj malo, daj mi... Mara, mi će su kod mene ove za dezinfekciju. Aj ti malo ugasi video pa da ja... Mi se vidimo. Vidimo se u idućem videu. U nastavku. Tako je, pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg svjetića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim da se znam kad je mani. Mislim da. Da, čekaj. 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.